Co chyba na tym. Joj. Jana. Kato, pak mi fali jajce. A nema ga. Pa pak mi je manja flašare. Nemam ja pojma tvoje jajce. Nisam ja baro tvoja jajca dirala. Jesi, jesi ima menje u košare. Neke sam čera imala. Menje imam u košare jajce. Imam menje. Nikakva tvoja jajca nema. Baro, noj me napadati, nemoj me napadati za to, ja nijemam veze s tvojim jajci, ne znam ja za tvoja jajca nikad. Kaj si mene napala? Nemam ja pojma gdje su tvoja jajca, kaj mene brige. Djeca, ote sin, mogu vam nekaj povedat. Ste vidjeli? Kako su ove dve žene grdo posvađali. Moj vam je Japica meni pripoveda dok je on bi dečac tak kako ste vi sad. Dvi su se žene u selu posvadile isto za jajca. Jedna je pokrivila drugu da je tatica. A to ni baš lijepo reći. Ova je jedna imala lijepu deklicu, modanu. A mojemu Japici vam se ta deklica dopadala. I nemoj bilo žal kada je ona suseda rekla za njezinu mater da je tatica. I on vam se neke sjetili. Njegov otec na najžu je imal želešce. To su vam jedne škare železije te da moraju uloviti nekoga do se po noći hoće do nečega dočepati. Može. I on vam je na večer prije neko tišao spat odnesel to želešce susedi kod mora na negve domom i del v kotec. Drugo, jutro rano se je zdigel i išel je gledet. I kaj je našel? Nuter želešcu vam je bila lasica, torec. To je bil taj lopov, taj tat, kaj je kral jajca. I on je z veseljem odnesel moranje da je mami pokazati kdo jajca krade. Mama je pozvala susedu i svi su vidjeli da moranina mama ni tatica. Moj vam je Japica bil jako sreten. Zakaj? Zato kaj je njegova morana ga sad još više volila. Hvala mi Zusi Marija. Zdravo Marija zvoni. Tak se i šika da se lijepo prekrižimo u ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. I kaj se onda dogodilo? Morana ga još više volila. Moranina mama je ni bila tatica i svi su u selu govorili kak je naš Jurica bil veliki i spametni dečko, a tak mali i sjetil se je kak dokazati gdje je pravi lopov. Svi su govorili da je spametan, da je hrabar, a on je bil najsretniji jer je njegova Morana njegova još lepše gledala. Sad, kaj ti misliš? Do je ta Morana posle bila? Dobra baka. Eto ti ga na.